ću da vam kažem nešto ovako. Ja moje mišljenje menjam na osnovu toga kakvi ste vi prema meni. Ja ću ga uvek menjati ukoliko ono kvalitetno promenjeno iz nekog iskrenog razloga, ne iz nekog interesa ili slično. Ne aludiram sada na situaciju bilo koju što je sada priča o Miljani ili o Irmi, nego o situacijama koje ću sada napominjati o malim budžetima. Kogod ima srednjih, kogod bude menjao mišljenje o meni na iskren način, ja sam čovek koji je takav, koji će uvek dati svakome šansu da popriča i iskreno, ukoliko mi se neko izvini, ili ja prvi ukoliko se nekom izvinim, ja ću biti radostan da imam kvalitetniju i bolju komunikaciju u nekom narednom periodu. Stoga nemojte se ljutiti, ima još srednjih naravno. Ja bih sada počeo sa malim budžetima i verujte mi, o svakom ću reći iskreno, apsolutno šta mislim. Evo ovako, prvi mali budžet. Ana Živoj Spasović, molim te, možda te ne zanima ovo, vidim da ležiš, da ti jako udobno na toj sofi, to pokazuje tvoje poštovanje prema meni, prema zadrugarima i prema ovoj kući, ukoliko si bolesna, ti možda sedneš u svoj krevet, ne mora da se ponašaš tako i da se izležavaš tu na sofi. To je tvoje ponašanje ovde, tvoje nepoštovanje prema meni. Miljana, molim vas, evo, da završim. Tvoje nepoštovanje, počet ću od tebe. Izuzetno mi je krivo jedna stvar. Kada si sa mnom u dijalogu, u konverzaciji, u nekoj vrsti debati, izuzetno znaš da odgovoriš, izuzetno kvalitetan, vulgaran ili nevulgaran rečnik, tačnije vokabular imaš, samo kada pričaš sa mnom, isključivo u odnosu sa mnom imaš takav rečnik. Ne znam iz kog razloga se ne javljaš na ostale polemike s ovim crnim stolom koje se dešavaju. Mislim da možeš da pričaš, ne treba da upadaš, ne treba, nego sam, molim te, ja ću te uvek saslušati. Mišljenja sam da možeš da pričaš kad ti, kako kažeš, hoćeš, ali ovde treba da pričaš ne kada hoćeš, nego kada treba. Kada proceniš momentum koji ide sa inteligencijom, kada proceniš momentum sa situacijom, da pravi način da kažeš šta imaš. To moraš na tome možda da radiš, a nekako kažeš kada ti želiš. To tako se ovde ne radi. Ne, samo kažem, nemam potrebu da kanalim ljude koje znam po 6 godina. To je moje mišljenje o tebi. Ono što mi se ne sviđa kod tebe jeste, drugari, ajde, pošto vas ne zanima, molim vas, trudite se bar. Ima mnogo toga da kažem. Možda neki od vas i slično misle ono što ja mislim, a ne želite da kažete ljudima koji su sada na redu. Na tapetu. Verujem, i na tapetu, naravno, Filipe, verujem da slično mislite, ali ne želite da kažete, a verujte mi da ću ja kazati direktno šta mislim, a nije nimalo lepo mišljenje od više od polovine ljudi, jer se vi tako predstavljate i ponašate ovde i to je vaša sramota, a ne moja, i nemojte, molim vas, još tu sramotu da povećavate, niti da nastavljam u nekom lošem smeru ovo. Imamo veliko poštovanje, hvala na tome kako se ponašate sada, hajde da nastavimo. Ana, tvoje ponašanje konkretno prema meni se ne sviđa iz vrlo prostog razloga. U jednom trenutku si stala da budeš loša prema meni, direktno, ali indirektno si konstantno loše pričala o meni. Kad god sam ja prema tebi bio dobar čovek, da li to bilo, izvini što ti ja pričam na primjerima, da li to bili u vidu žetona, u vidu piva ili pice ili čega god sam mogao da te ponudim od srca, ja nikada od tebe nisam, osim te noći doživeo, ništa slično, ne treba interesna sfera da bude kontra navojena, nego jednostavno iz prostog razloga da budeš prema meni iskrena, da budeš i prema tebi iskrena, da treba samo budeš iskrena prema meni, to što pričaš sa strane, to što me ogovaraš sa strane, jer narod sve vidi. Molim vas! Marko, molim te, si mi drugi lis. Drži me. Dobro. Narod sve vidi. Jeste. To znači da svaki tvoj potez, ukoliko ja ne vidim, neko će videti. Istina. Ja sam prema tebi uvek iskren, ogovaraš me konstantno, iza leđa, kažeš za mene, kako su oni rekli, ne bi išla na pusto ostrovo ili gde god bi bilo, 30 dana provela negde na rajskom ostrovu, slično. Ja, devojko, nisam ni ružan. Možda si me malo pomešala, ali istina. Jesi, rekla si Darku kad je bila emisija. Ja nisam niti ružan, niti glup, niti šta slično kako ti mene smatraš. Istina. Ja imam veliko poštovanje prema tebi. Ako sam ponašao, viš kako se ponašaš. Kažem ti istina. Ja ti kažem, nema problema. Moje mišljenje sada ti samo dostavlja na način lep koji treba da čuješ.
I nemoj da se vređaš zbog toga, nemoj da se ljutiš, dokle god budeš tako nevaspitana, bezobrazna, lukava, licemerna, prema meni i za drugarima ovde, mislim da ne treba tako da se ponašaš, imaćeš ovako mišljenje moje prema tebi. Izvolite 2000 dinara. Hvala. 1000 dinara, prostite. Možda dok si tu. Može. Ako ti se da. Može. Evo ovako. Filip Car. Samo sekundu. Matora, ti kada pričaš, kad kaže, ja kada pričam, vi ćutite, ja, tako slično kad krene da se deriš. Ja se neću tako drati, jel? Pošto se ti tako obraćaš prema nama, kada ti je tebi bitno i kada ti želiš da ti pričaš. Ja nikada ne pričam... Možete, naravno. Hvala vam. Ja nikada, ali nikada, kad ti pričaš, ne pričam, možda kažem svoje mišljenje, možda ti to smeta, a da se smijem, jer vidiš da je teško pričati. Izvini, zagolicala me ovde, evo, dala sam ti ključ. Oprostite što su vas zagolicali, ključ je kod mene, čuva sam vaših reči. Ok. Idemo dalje. Filip Car, sasvim totalno suprotno dešavanje od čega sam ja očekivao, pre nego što sam ulazio sa Filipom, sam se upao... Se ljutiš ako budem išao u krug? Ne, ma šta si imao? Sa Filipom, evo ide obezbeđenje. Sad čak ide obezbeđenje. Misle da će biti nešto nekog konflikta. Ti znaš da to neće. Nikada. Sa mnom se to ne... Ti znaš kada sam ja iskren prema tebi. Sa mnom se ne dešavaju konflikti. Ti se ne ljutiš. Ja ti nikad prvi neću vređati. Ja ću samo iskreno ti kažem. Oni ne znaju da mi imamo i neku drugaricu zajedničku koju sam ja lično zvao kako sam želeo da se upoznam sa tobom. Molim vas, slušajte. Filip je osoba koju sam ja u mojim očima video prošle godine, jer sam samo prošlu sezonu gledao, bio osoba koju sam gledao po 3-4 sata dnevno na streamovima i ostalim kanalima koji imaju zadruge, iz prostog razloga što je Filip meni jako harizmatičan, jako pametan, jako inteligentan, preinteligentan, jako emotivan, što je sličan meni u tom segmentu, i jako ima dobru dušu. Ja to nisam znao koliko dobru dušu imam, dok nisam čuo i mišljenje ostalih ljudi, što ja apsolutno cenim, sa kojima si imao i konflikte, kao što smo ja i ti, nažalost, imali, izvini. Svako od njih mi je isto rekao da si izuzetno dobra osoba, dobrom dušom. Iako se nešto desi loše, da ćeš sutra, ukoliko pogrešiš ili ukoliko ti se neko izvini, imati razumevanja da nisi zlopamtilo i da ćeš to rešiti na način koji treba da rešiš. Ti ne bi bio ovde sada opet... Malo sam i vragolast. A dobro, svako je ludskast na svoj način. Svi smo takvi kakvi jesmo. Pravili neke stvari i greške u životu. Ti si mangup, to ne stoji. Ti jesi pojava, dominantna ličnost. Devojke koje možeš da osvojiš, ja ne mogu. Ja to skidam kapu. Niti sam ikada ljubomara, niti ću ikada biti. To je moje veliko poštovanje prema tebi. Dalila je prelepa devojka, izvini Dejane, prelepa je najlepša možda i devojka, malo zrelija od ostalih takođe. U kući, ukoliko si nju uspeo da osvojiš, nema šta ja da ti sudim ili da pričam, komentarišem. Sve kvalitete tvoje sam ti rekao, imaš i nekih negativnih stvari, naravno. Ono što se meni ne sviđa, što ću uvek reći... Alo! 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 Glumac, lijepa si ispoštovo! Hajde bre! Ajde, ne seri. Pa oti šećer, pa što se tako ponašaš, brat? Pa što se tako ponašaš, brat? Sram te je bilo, bre. Kao dijete. Imaš neke stvari, naravno, ja nisam taj neko koji treba da te menja. Ta neka tvoja harizmatičnost nekada prelazi u dozu sarkazma. Ta doza sarkazma prelazi u neko pretarano ismijavanje ljudi. Ti ne znaš za tu neku granicu da nekada to ljudima jako smeta, kao što je bila situacija prema meni. Često se zbog toga u probleme. U problemu ili se posvađaš s nekim do koga ti bude žao. Meni je jako žao jer sam ja, kada sam bio u produkciji, rekao i na svim mogućim intervjuima, a imao sam ih preko 10, možda to mnogo ili malo, ja ne znam koliko ljudi imaju kada ulaze. Ja ih nisam imao ni ove godine. Kada su me pitali, ja sam rekao, osoba, to verovatno mnogo vas je čulo, pošto su bila praćena i u novinama i sve, da je Filip Car osoba sa kojim bi ja teo da provodim vreme ovde, jer je osoba koja je jako slična u nekim segmentima meni, Mičo, u personalnim karakteristikama, unutra, i da jako bi voleo da se upoznamo, što sam i zvao Olena kad smo se upoznali pre same zadruge. Ne znam kako je krenulo u lošem smeru, možda sam i ja pogrešio, izvini za takođe, hvala ti tačnije za hranu koju si mi dao kada niko ovde nije hteo. Saslušajte, molim vas, ako nije problem, kada me Peki i još jedna osoba, Gruja i Dino, su me odbili za hranu kada nisam imao jednu, i Ante takođe, nedelju da jedem.
Filip, tada u žiži naše konflikta i svega, nakon neku nedelju, je prišao sam, rekao, Stefan, izvini, video sam da nemaš da jedeš. To je za mene ne pomoć, nego prevelika pomoć, ali iz prostog razloga što si me udario. Iako ja tad tebe nisam teo da udarim, ja sam tebe teo da isprovociram. Ja ti to sad iskreno kažem, a to si ti shvatio to. Ja imam malo problem sam sa sobom. To si ti shvatio. U početku reality, a vjerujem mi kako ide reality. Ja ovdje nisam došao nikoga da udarim. Ali nisam ti hranu dao da bi se ja i ti izmirili, nego jednostavno imam potrebu kad vidim da je nekog, kad vidim mače na cesti. Znaš, kamoli ljude. Za mene si ti... Mislim da svi ljudi ovdje su. Uz Marka, poštovanje prema Deli koja je devojka, ne mogu da poradim devojke i muž. Za mene Dejan nije zvezda ovog realitija. Zvezda ovog realitija si ti i zvezda ovog realitija Marko. Ja nisam, naravno, ja sam ovdje novi igrač, neko ko možda i ne zna toliko stvari, ali ja kako vas dvojicu vidim ovdje, vi ste za mene neko kojim putem bi ja volio da učim u realitiju, ukoliko budem ikada imao šansu da budem u realitiju. Ja sam padalica, ona negativna, vjerujem. Sve osobine koje imaš su upečatljive, iskazuješ ih, jako interesantna osoba. U svakom trenutku zagonetna, ne znaš šta ćeš da uradiš, nepredvidiv si. I mislim da svakome, i kada pričaš i tvojim vokabularom, rečnikom, elokventnošću, daješ ljudima veliku pažnju, tačnije oni tebi da te slušaju kao govornika. Ništa, izvini što je mali budžet, nije toliko bio dobar odnos. Nema veze, jeste, ja sam se sprdao kao su me sprdali, znam. Ja ti znaš da se ja nekad isprdam, nemoj da mi zameriš. Ja sam siguran, ukoliko budemo imali dobru komunikaciju, ja sam takav, to će se, ja nisam zlopamtio. Ne treba mi ni puno novaca. Mene šama ništa nije značio u životu, veruj mi, niti ću ja sa tobom obračunavam u životu. Nije, mi mislim da je bilo jako, ja sam malo... Nije, slažem, kako si znao. Ali žao mi je svakako, veruj mi da mi je žao radi toga. Ako ti je Dalila rekla, ja veruj mi, ne bi nikad udarila. Znaš zašto mi je žao? Žao mi je ponajviše, ne radi tebe, ti si muškarac, možeš to podnesti i ne samo mali, blagi udarac, ja s tebe okrzno, nego i da sam te maljem odvalio, ti si, hvala Bogu, dragom i jak i zdrav i ovo ono, nego da se takvim primitivnim načinom služim i da sam toliko primitivan da na televiziji ne mogu riješiti stvari verbalnim putem, nego tako jednostavno to je neki moji problemi koje ja, meni potrebno jedno, dva, tri mjeseca u ovoj kući da ih ja riješim, da do takvih situacija ne bi dolazilo u... I vidim da si, možda zbog i sa Dalilom, vidim da sad se više kontrolišeš. Ja sam napomenuo bio par puta u izlaganju, vi ćemo tek vidjeti da si tada bio Filip na 20%, kako ja kažem, kako se šali Zola. Tek ćemo vidjeti Filipa iskrenog i kakav jeste kroz neke njegove emotivne situacije, jer tada je i taj Filip koji je pravi tad u emotivnim situacijama. Pa ne emotivan, sam ja i sad plaćam ja često, ali nekako gdje me ljudi ne vide. Znam kako se osjećaš, vidim sve. 3 do 6 puta dnevno ja plaćam ovdje, ali vidim. Ne vide baš svi. Naš, ono, ja to vidim. Narod sve vidi, veruj mi, Filipe. Izvini za mali budžet. Iskreno sam ti rekao, i Mane i Vrline koje ja vidim, nemoj mi zameriti. Hvala ti puno, prijatelj. Hvala. Evo, mali budžet nije bitan, bitno je ono što kažeš. Hvala ti puno. Dalila.